Učesnica Zadruge 6, Anđela Đuričić, trenutno je jedna od najaktuelnijih devojaka koje su bile deo reality formata, jer njen odnos sa Zvezdanom Slavnićem, iako je veza raskinuta i prekinuta, još uvek intrigira javnost. Anđela je sada otkrila da je u lošem stanju. Iskreno, svaki dan plačem, a da ne znam ni zašto plačem. Svakodnevno imam te momente, setim se stresnih situacija koje su mi se dešavale i suze mi sami krenu. Ali to je vada prosto normalno. Prihvatila sam to kao fazu kroz koju moram da prođem. Mislim da je zdravo da se isplačem, da to izađe iz mene i ode jednom za svagda. Ja ipak imam samo 24 godine, rekla je Anđela.